Ajde, ja ću prvi, čekaj. Pa nema, ostalo u kolima. Može, može. Onda čekaj nas tu, tako da se mi vratimo. A spustili smo se ovuda i vrlo je klizavo, poslije kiše se spuštamo, malo je opasno, ali ima konopac, pa pažljivo i to bi bilo to. Opa! Ovo nije.
zone malo punije, bit će napeto. Evo, izašli smo na drugu stranu. Kako to u stvari izgleda. Evo, to je taj prolaz.